Stojim ja, čuvam francusku ambasadu, middle of the nowhere. Kaže, ne dođi ja. Držim pušku, 4 metka u njoj i gledam ovako horizont. Koliko može oko i misao da ti ode ravno, tako je pustinja. I kaže, iz daljine vidim ovako tačku, kockicu. Ide ka nama. Ide kockica ka meni, ide. U jednom momentu ja lako pogledam na kockici jednom 50 ljudi. Mačete, puške, motke, kuke. Šta je ovo, jebem ti sunce? Ja levo, onaj drugi što čuva stražu na drugi ćošak. Ovako mi viče, repertiram ja pušku. Kaže, krilo, prsa u prsa sa ljudima koji ne znaju da zamanu. Zamanjuju, kaže, nema, sa lakoćom ga rešiš. Udri nas 7, 8, kaže, na krvi nož, izranjavali nas, izgađali nas.